Odlikovanja piroćanaca koja se čuvaju u zbirci muzeja Ponišavlja sada su i među koricama knjige. Osim kataloške obrade odlikovanja, u publikaciji su i priče o njihovim nosiocima. Tačnije njihove biografije i e, tu je ključni moment bio u stvari e, trenutak kako su oni dobili odlikovanja zbog čega su dobili odlikovanja tako da e, naša zbirka ima 199 ukupno odlikovanja a u knjizi se opisuje njih 75 i ratnih, poput albanske spomenice, ali su u zbirci i među koricama i priče o odlikovanjima piroćanaca za mirnodopske zasluge, poput ordena Svetog Save, a brojna su i strana odlikovanja koja su sugrađani dobijali poput bugarskih, grčkih, habsburskih, švedskih i odlikovanja Ujedinjenih nacija. Ono što je pravo bogatstvo ove naše zbirke, i što je u stvari i logično, je to da su odlikovanja pripadala samo piroćancima, dakle samo ljudima iz našeg pirotskog okruga, među njima je i jedna piroćanka, to je naša poznata sugrađanka Svetlana Gligorijević-Ruski, ona je bila prva žena elektromonter, prva žena vatrogasac dobrovoljac, tako da je ona muzeju sada davne 2007. godine poklonila i svoju uniformu, arhivsku građu i odlikovanja, pre svega vatrogasno odlikovanja. Većina odlikovanja upravo je poklanjanjem i dospela u zbirku. Pre štampanja knjige odlikovanja su predstavljene i na izložbi u Pirotskoj galeriji i knjiga i izložba deo su projekta koji je muzej realizovao uz podršku Ministarstva kulture. To je jedan od četiri projekta koja je ustanova realizovala prošle godine uz podršku ovog ministarstva.